Mali crveni autić po imenu Vili voleo je da vozi brzo i da istražuje. Njegova mama, veliki plavi auto, uvek mu je govorila: Vili, ne udaljavaj se od puta i ne idi sam u šumu. A njegov tata, veliki vučni kamion, bi govorio: Ako ti se nešto desi, samo zatrubi, ja ću doći. Ali Vili nije voleo da ga neko ograničava. Ja sam brz i ja sve mogu sam, Rekao je jednog jutra i krišom se odvezao u gustu šumu. U početku je bilo uzbudljivo. Drveće je šuštalo, ptice su pevale, a sunčevi zraci su se probijali kroz lišće. Vili nije ni primetio koliko je vremena prošlo, a onda... O ne, pukla mi je guma. Vili se uplašio. Nije znao gde je, nije imao rezervnu gumu, a akumulator je počeo da se prazni. Mama, tata, trebalo je da vas slušam. Onda se setio očevih reči i počeo glasno da trubi. Kod kuće mama je bila veoma zabrinuta. Otišla je do radionice po Vilijevog tatu da krenu da ga traže. Nakon nekog vremena začuli su poznat zvuk sirene. Pronašli su Vilija kako tužno stoji ispod drveta. Zabrinuli smo se, rekla je mama nežno dok ga je tata pažljivo podizao. Vili je rekao: Izvini mama, izvini tata, više neću ići sam u šumu. Od tada Vili je slušao savete, ali je i dalje istraživao zajedno sa mamom i tatom, drugarima ili uz pomoć karte. Naučio je da sloboda ne znači da moraš sve sam, već da znaš kada da tražiš pomoć. Neposlušnost može dovesti do problema, a iz grešaka se uči. Vili je uvideo da je važno slušati one koji nas vole, jer oni nas ne ograničavaju, već čuvaju.